Strogo lokalno. Izmenama i dopunama i zadržavanjem opštinske odluke o mesnim zajednicama, sadašnja lokalna vlast smatra da mesne zajednice kao mogu... Iz prilede septembra 2003. godine preduzeće Gramex promenio. Strogo lokalno. U ovom danu veoma teško je dobiti željeni telefonski broj. Strogo lokalno. Dobar dan, pratite emisiju Strogo lokalno, a danas u njoj govorimo o celijakiji. U pitanju je autoimuno oboljenje i maj mesec je posvećen svesnosti o celijakiji. I svakako da ovo oboljenje ima i svoj dan, to je 16. maj. On je iza nas, ali ipak trebalo bi malo više pažnje u medijima posvetiti celijakiji i malo više pričati o tome, jer mislim da ljudi nedovoljno znaju o celijakiji. I upravo zato Vesna Pavkov je moja današnja gošća. Vi ste predsjednica Udruženja za borbu protiv celijakije u Srbiji. Dobar dan i dobrodošli kod nas. Dobar dan i bolje vas našlo. Nekoliko puta sam u uvodu izgovorila onu reč celijakija, pa možemo li na početku da objasnimo šta je to? Pa celijakija je autoimunosistemsko oboljenje. To je trajna doživotna nepodnošljivost glutena i celijakija se može javiti u raznim oblicima, u bilo kojoj dobi. Znači ne bira, može se pojaviti u ranom uzrastu kod male dece, može u tinejdžerskom uzrastu, može čak u veoma starim godinama, 60-im, 50-im, 60-im. Imali smo slučaj u udruženju da smo imali tako već kasno dijagnostikovane. Celijakija nije retka bolest, sve više se otkriva i dijagnostikuje, tako da možemo da kažemo da je i česta bolest na koju treba se posumnja na vreme. I upravo zbog toga trebalo bi malo više govoriti u medijima, jer ljudi to ne prepoznaju na vreme ili ne znaju kome da se obrate. Da, slažem se. To ste vrlo lepo zapazili. O celijakiji se sada mnogo više zna i mnogo više se govori. I ima puno stranica, naravno pomoću interneta može svašta i da se pronađe. Ali ima i nekih pogrešnih informacija, ima i dobrih informacija. Zato postoje udruženja koja se zalažu da prava informacija dođe do onih kojima je potrebna. Posebnu pažnju posvećujemo novodijagnostikovanima. Jer oni koji su već dijagnostikovani na neki način se uputili u bezglutensku ishranu, šta je to, koji su to proizvodi koje mogu da koriste, njima je znatno lakše. Mada ne dovoljno, to mogu kasnije da objasnim. Ali novodijagnostikovani su najčešće u velikom strahu, ne znaju šta je celijakija, ne znaju šta je to što oni mogu da pripremaju za obrok, koji su to proizvodi koji mogu da kupi i mi smo tu da im pomognemo. Pre nego što se vratimo ponovo na ishranu, da kažemo da je ovo autoimuno oboljenje u stvari intolerancija na gluten. Koji su to prvi neki simptomi koji ukazuju da organizam ne podnosi gluten? Da li to možemo tako da kažemo kako sam formulisala, da organizam ne podnosi gluten? Organizam ne podnosi gluten. To je trajna nepodnošljivost glutena. Pa prvi simptomi, kada bi već mogla se posumnja na celijakiju, možda bih mogla da kažem, ja ipak nisam lekar, ali iz svog dosadašnjeg iskustva i praćenja svih dostignuća, već bi mogli da posumnjaju kod niskog hemoglobina, kod loše krvne slike, kod dece, kod zaostajanja u rastu i razvoju, nekada afte u ustima, mogu da budu pokazatelj da postoji celijakija. Sterilitet, vrlo česta pojava kod celijakije. Mislim da bi zapravo, da je najvažnije da oni lekari opšte prakse posumnjaju i da upute na dalju dijagnostiku pacijenta. To je najvažnije. Mi smo u tom pravcu organizovali simpozijum prošle godine u decembru. To je prvi takav simpozijum napravljen ovde kod nas, a proistekao iz jednog projekta međunarodnog u kome smo učestvovali sa mnogim klinikama iz Evrope. Simpozijum je bio namenjen upravo lekarima opšte prakse, da ih upoznamo sa celijakijom, sa mogućnošću dijagnostike, ubrzanom dijagnostikom,
sa načinom kako to rade u Evropi i odaziv je bio jako dobar, imali smo odlične predavače iz inostranstva i naše zemlje, stručnjaci. Kažem, prioritet je bio, pozivali smo najviše lekare iz opšte prakse i to ćemo sada, to će nam biti praksa, to je zapravo nešto što nam je u planu da se radi. Dijagnostika, je li to laboratorija prvo šta se radi ili postoji nekoliko? Više faktora je uključeno. ESBGAN, to je utvrdio, to je Evropsko udruženje, pedijatrijsko udruženje, oni su utvrdili jasne protokole i smernice za dijagnostiku kod dece. Kod odraslih ima malo različitosti, ali u svakom slučaju mislim da je lekarima dopušteno da procene. Nije biopsija obavezna da se uradi svaki put. Ako je visok titar antitela, ako postoje neki drugi činioci koji ukazuju na celijakiju, ona može da se dijagnostikuje. Ali potrebno je više činioca da se, kako bih rekla, uklopi, da se ta slagalica sklopi da bi se znalo da je celijakija. Jer između ostalog što smo do sad naučili je i da nije dobro da neko bude na bezglutenskoj ishrani ako nema celijakiju. Potrebno je da jede normalno, da živi normalno, da ne ide na bezglutensku ishranu ako nema potrebe za tim. I potrebno je da se dijagnostikuje celijakija da bi se znalo koji je problem, da može dalje da se rešava. Dakle, kod lekara se mora svakako obratiti svako ko posumnja ili ima neke zdravstvene probleme da bi se dijagnostikovalo i ako se utvrdi da je celijakija, lek za to ne postoji. Dakle, menja se režim ishrane prvenstveno. Tako je. Menja se režim ishrane. Kako se živi sa celijakijom? Pa, mi volimo da kažemo kada se dijagnostikuje celijakija, tada je već 50% posla obavljeno. Sada znate koji je problem, šta vam je i treba da naučite samo kako sa tim da živite i šta treba da radite. I mi ih polako edukujemo kako da odabiraju namirnicu, kako da pripreme obroke, kako da žive sa celijakijom, koje su im pogodnosti u Srbiji. Imamo dva savjetovališta. Jedno je u Univerzitetskoj dečijoj klinici u Tiršovoj, gde zajedno sa nutricionistima i lekarima, kada za to ima potrebe, savjetujemo pacijente. I jedno je na jednoj privatnoj klinici na Novom Beogradu, koja nam je izašla u susret da bismo mogli i vikendom da primamo, jer ne mogu svi radnim danom da dođu. I mislimo da je to savjetovalište baš značajno za novo dijagnostikovane. A kao što sam rekla, i oni koji već imaju celijakiju ponekad dođu da utvrde znanje, da pitaju šta ima novo. Dakle, novi režim ishrane potpuno menja, kako bih rekla, potpuno menja život u celoj porodici. To je nešto novo za celu porodicu. Svi moraju da se prilagode, svi moraju da nauče šta je to bezglutenska ishrana, koji su izvori kontaminacije, šta nije dobro za celijakičare, kako može da im se ugrozi zdravlje. Ali onda kada to nauče, onda postaje sve mnogo lakše i jednostavnije. Ako bismo nekako pojednostavili, da li smem tako da kažem, dakle, brašno koje se inače koristi, to se nikako ne sme više koristiti. I ne smemo se više kupovati u pekari oni gotovi proizvodi. Pa naravno. Jedno od, da li kažem, prvih koraka. Glutensko brašno. To više ne sme da se koristi, mora prostor u kome se priprema hrana dobro da se očisti, da se dekontaminira i o tome imamo savjetovalište, instrukcije kako to da se uradi, jer gluten ne možete, on ne može ni termički da se obradi, ne može ni da se skine samo vodom, jer on je kao lepak, zalepi se, nije dovoljno ni ostrugati, jer i onda ne vidite vi koliko je to u tragovima ostalo. Tako da zaista mora dobro da se pripremi kuhinja, prostor gde se drži hrana, sudovi da se pripreme da bi se bilo sigurno da se proizvode zdravi, sigurni obroci u toj kuhinji. Dakle, menja se način života cele porodice, moraju se pripremati obroci, mora se mjesiti hleb i već peciva i tome slično.
Kako žive pacijenti u tom smislu, ukoliko im zdravstvo pomaže, imaju li neke pogodnosti u smislu brašno, bezglutensko, kakva su tu pravila, kakvi su propisi? Pa imaju pravo na 7 kg bezglutenskog brašna koje mogu podići na recept. Mogu da podignu recept na 6 meseci, dakle ne moraju da idu svaki mesec po taj recept. Mogu da biraju brašno koje je na pozitivnoj listi i mislim da to je zapravo za sada jedino što imaju, nije dovoljno. Mi znamo šta treba još da se uradi i, kako bih rekla, radit ćemo na tome. Pošto mi smo potpisali ugovor o partnerstvu, odnosno inicirali smo da se potpiše ugovor o partnerstvu između dva ministarstva, italijanskog i srpskog ministarstva zdravlja, o preuzimanju načina zbrinjavanja celijakije po uzoru na Italiju. Italija je lider u svetu po dijagnostici. Celijakije najviše imaju dijagnostikovanih po uslovima života za celijakiju u Italiji. Stvarno su tu prvi. Oni su naši prijatelji, naši partneri i oni su vrlo raspoloženi da nam izađu u susret da tako nešto i ovde primenimo, ali nažalost mi sa našim institucijama ne uspevamo baš da pokrenemo taj sistem, to je potpisano, to je dogovoreno. Nekako teško nam se javljaju da konačno pokrenemo taj zamajac. Jako dobro znamo šta treba da se uradi i imamo sve uslove da se tako nešto promeni. Samo čekamo da se institucije probude i da nam pomognu da to ostvarimo. Dakle, idete u pravcu istraživanja, što inače radite, a je li možda i sami ti konditorski proizvodi koje imamo u prodavnicama, da li da se radi na tome da ih bude više, da budu jeftiniji? Čini mi se da su dosta skuplji. Imamo u nekim trgovinskim lancima, dakle, bezglutenske keksiće, grisine, makarone i tome slično, ali čini mi se da je cena dosta visoka u odnosu na ostale proizvode. Da, to ste isto potpuno u pravu. Višestruko je skuplji bezglutenski proizvod od konvencionalnog proizvoda. Što, vi ste stalno nekako u kontaktu sa proizvođačima i kad radite te istraživanja? Pa, znate šta, tu ima dosta kontradiktornosti. Ima dosta uvoznih proizvoda. Taj proces uvoza, koliko su nama objasnili, košta mnogo više nego kada je domaći proizvod, ali mi kako smo imali prilike da vidimo niti neki domaći proizvodi koji su nazovi bez glutena, nekako su u paraleli sa cenama ovim sigurnim proizvodima koji su iz uvoza, koji su licencirani, kontrolisani. Ima domaćih proizvoda koji su znatno niži po cenama i koji su sigurni i koje mi licenciramo i bez obzira na sve te analize koje rade, oni opet budu sa nekim pristojnim cenama. Tako da ja ne mogu da vam kažem koji je to zapravo razlog, kako se formiraju cene. Ne nailazimo tu na neko razumevanje i čini mi se da nije bitno što je to zaista nekome od životnog značaja, to se cene formiraju po nekim njihovim pravilima. Na to se mora uticati, mi se trudimo da utičemo, kažem opet kroz institucije, jer zapravo, evo ako dozvolite, ovo bih rado objasnila kako izgleda život sa celijakijom u porodici. Kod male dece majka mora da priprema svu hranu. Nema uslova u vrtićima da dete boravi u vrtiću, zato što nema uslova da se hrani. I nama je jasno zašto nema uslova u vrtićima, ne postoje kuhinje, ne postoji adekvatna podrška vrtićima da bi mogli to da proizvode. Ali u tom slučaju majka mora da ostane kod kuće, ne može da radi. Dakle, u četvoročlanoj porodici, ako četvoročlana ili tročlana porodica, radi onda samo jedan roditelj. Kod već višestruko skuplje hrane, sa smanjenim budžetom, pa zamislite koje je to opterećenje za porodicu. Znači, država bi morala mnogo više da pomogne toj deci koja imaju celijakiju, ne idu u vrtić, nekim novčanim sredstvima da im omogući
da mogu da kupuju upakovanu hranu i da nose za svoju decu u vrtić i da majke mogu da radu ili jedan od roditelja, da kažem. Onda imate situaciju zaposleni u firmama. Nema obroka, ne može da skoči do bližnje pekare da začas sebi kupi doručak. Znači, mora da nosi od kuće i ako nosi od kuće mora pazi u kom prostoru će to da jede. Na poslu zavisi naravno i od posla kojim se bavi. Sve je različito. Vrlo, vrlo je otežan život svakodnevni za obolele od celijakije. I da kažem nešto još što je jako puno postavljaju pitanja i interesuje se za to. Nema sigurnih restorana. Mislim, ima, ali nedovoljno. Gde možete da odete sa porodicom? Mi smo socijalna društva, mi volimo da izlazimo, mi volimo da se družimo. Ali to je vrlo ograničeno za celijakičare, vrlo rizično, da kažem. To su sve stvari koje mi ne možemo sami da promenimo. Mora država da nam pomogne, mora institucije da nam pomognu. I evo, imamo uslove kroz taj sporazum sa italijanskim ministarstvom zdravlja. Njihovi stručnjaci su vrlo raspoloženi da pomognu našima ovde da se to implementira, da se uvede i da živimo tako, da nam bude lakše. Vi kao udruženje, dakle, imate niz aktivnosti i sve zarad poboljšanja uslova života ljudi koji imaju celijakiju. Imali ste niz aktivnosti i toku ovog meseca, verujem, i u budućnosti. Hoćete li možda nešto posebno da naglasite kada su u pitanju te vaše aktivnosti i planovi? Pa da, mesec maj je mesec svesnosti o celijakiji. Kada se svugde u svetu na razne načine govori o celijakiji, posvećuje se pažnja celijakiji. Svake godine mi u skladu sa mogućnostima organizujemo razne manifestacije. Ove godine ih je bilo više. Imali smo okupljanje u bezglutenskom restoranu. Onda smo imali okupljanje sa raznim drugim udruženjima, sa sličnim problemima kao što je naše. I tu su bili prisutni naravno i članovi i pacijenti. Delili smo savete. Od skora smo pokrenuli Instagram stranicu, imamo našu website stranicu, imamo Facebook stranicu, imamo dosta materijala, puno toga mogu da pročitaju na našem sajtu koje delimo da olakšamo život obolelima, ali ono na što bih evo skrenula pažnju možda za kraj, jedna od osnovnih delatnosti kojom se udruženje bavi je praćenje i kontrola bezglutenskih proizvoda i proizvođača na našem tržištu. I naše udruženje je vlasnik pod licence za dodelu znaka precrtanog klasa pšenice. Evo, to izgleda ovako, ne znam da li to se vidi. Ali ovo je jedini znak koji je priznat i koje dodeljuje nacionalno udruženje, odnosno to je vlasnik ovog znaka je AOECS, to je Evropska asocijacija celijačnih udruženja i sva udruženja u Evropi po istom sistemu, na isti način, dodeljuju po istoj kontroli, potpuno dodeljuju ovaj znak proizvođačima koji su na teritoriji na kojoj deluju ta udruženja. Dakle, taj znak kao nešto na što se mora obratiti pažnja kada se kupuju gotovi proizvodi. Na nekim proizvodima piše gluten free ili bez glutena. Je li to dovoljno? Pa ponekad nije, ponekad nije. Mi opet nismo sigurni, mi vršimo kontrolu. Ponekad nađemo gluten u takvim proizvodima, ponekad ne. Zato kažem, najsigurnije je kada proizvod ima ovaj znak, mi o tome učimo naše članove, novodijagnostikovane. I šta je još dobro za ovaj znak? Nije potrebno da znate jezik, znači bez obzira na jezik kojim govorite, i deca znaju da ga prepoznaju. Potrebno je samo da pročitate registarski broj koji se nalazi ispod znaka i da taj broj proverite na sajtu AOECS-a i na našem sajtu da li je taj proizvod zaista licenciran, jer postoje neki proizvoljni da kažem izvodi tog znaka koje proizvođači umeju da stave, a da nikada nisu prošli kontrolu i da mi nismo imali uvid u to kakvi su ti proizvodi. Nastavljate sa aktivnostima, sve zarad, dakle, olakšanja života ljudi koji imaju celijakiju. Koliko je u Srbiji takvih osoba?
Ja ne mogu to da vam kažem, mi nemamo preciznu informaciju. Okvirno, imate nešto? Pa između 7 i 10 hiljada. Ne postoji baza oboljelih od celijakije, na čemu isto radimo, da se to je jedan od, da kažem, zadataka koji treba da se uradi. Bilo bi mnogo lakše za celijakičare da postoji baza. Jeste da život nije lak, ali može se živeti. Tako je, da ipak nekako završimo optimistično i da mi kažete ukoliko bude novo otkrivenih, evo i u Staropazovačkoj opštini, vi ste ovde u Staroj Pazovi, mogu li vas kontaktirati, mogu Naravno. Li kontaktirati udruženje putem maila, kako doći do vas i potražiti savjet? Imaju kontakte na našem sajtu www.celijakija.rs i mogu se obratiti na naš mail celijakija@gmail.com. Dakle, na ovaj način, uz neku preporuku da vas potraže ukoliko bude novo otkrivenih, ali naravno i vaši stari članovi, završavamo ovu emisiju. Hvala najlepše na ovom gostovanju. Ja se nadam da smo bar delimično objasnili šta je to celijakija i ukazali na one probleme i nadam se da neke stvari koje ste pokrenuli da će biti rešene za sledeće neko vaše gostovanje kod nas. Hvala i vama, vi ste uvek vrlo ljubazni i često nam date priliku da nešto kažemo. Ili treba govoriti o tome u medijima? Treba, vrlo. Hvala još jednom. Dakle, bila je to Vesna Pavkova, predsjednica Udruženja za borbu protiv celijakije u Srbiji. A vi ste pratili emisiju Strogo lokalno. Vama hvala na pažnji. Strogo lokalno. Izmenama i dopunama i zadržavanjem opštinske odluke o mesnim zajednicama, sadašnja lokalna vlast smatra da mesne zajednice mogu biti organizirane. Iz septembra 2003. godine preduzeće Gramex promenilo. Strogo lokalno. U ovom danu veoma teško je dobiti željeni telefonski broj. Strogo lokalno.